Dobrodošli nazad u General Zero Hour, dobrodošli na kanal Retro Soba. A danas ćemo gledati meč koji je dobio status zlatnog replaya kao jedan od najboljih mečeva ikada odigranih. U pitanju je duel iz 2016. godine, dakle pred cijelih 9 godina, između Size-a, dakle Big Size, protiv Rage-a. To su dvojica od trojice najboljih igrača svih vremena. Taj treći je X-Cal. To je ta čuvena trojka. Rage, nažalost, nije više aktivan igrač. Size i dalje jeste. Aktivno igra, učestvuje u turnamentima. Biće ga i sada na predstojećem svetskom prvenstvu u Generalsu. Te mečeve ćemo sve gledati na kanalu, tako da ako ste fan. Dakle, ove igre, subscribe. Biće mnogo, mnogo Zero Hour kontenta. I dalje jako relevantna igra, iako je stara preko 20 godina. A da idemo, ispratimo mi ovaj replay koji je dobio status zlatnog replaya. U pitanju je, dakle, tank protiv stealth generala, pa da vidimo ko je ko, ko je šta i ko je dobio... Dakle, u donjem uglu imamo GLA Mad Rage, gore imamo Big Size-a koji igra pod drugim imenom Mental Spooner, dakle, tank. Ovo je jedan od najbalansiranijih mečeva i najboljih mečeva, uvijek kada je stealth protiv tanka jako neizvjesno, 50-50. Oba generali imaju svoje prednosti, odnosno mane. Size, klasičan build, jedan supply levo, drugi supply desno. Šta radi Rage? Također, da li će krenuti sredinu? Da, ima blagu kontrolu ovde, evo kako to izgleda iz njegovog ugla. Jako je bitno GLA u početku da uspostavi mora biti agresivan, jer Kina je nezgodna, tank je nezgodan, Size će pokušati da udari što pre. Late game, velika prednost u late gameu na strani GLA, to Size zna, a zna i Rage. Da vidimo kako izgleda cijela mapa. Šta radi Rage? Rage je napravio teroristu, pokušat će da uzme i uzet će Scrap Car. Scrap Car je brutalna jedinica, pogledajte sad koliko je brza. Ispratimo šta će uraditi sa njom, da. Size je ovdje stavio jedan bug. Rage, pa da, ići će, verujem, na ovaj supply. Već je išao, već je uništio jedan, ovo je drugi. Koliko je brz da mi je to promaklo. Znači on je već jedan auto poslao ovdje, uništio jedan kamion. Sada će i... drugi. Usporava, dakle, razvoj Size-a. Size je ovdje pametno stavio mine, da ako proba da ne može, ali zato je platio ovdje ceh. Rage jedan tunel sa desne strane da kontroliše ovaj supply, prednji deo i levi deo, u suštini sve prikriveno. Samo da vidim šta planira. Ovo će biti sada jako interesantno, stealth jedinica koja može da zapogni protivničko vozilo od strane Rage-a. Da vidimo šta je ovdje ako je Dragon Tank, bit će u velikom problemu. Ipak ne. Nažalost, mislim, na sreću Size-a napravio je jedinicu koja detektuje stealth i uspio je da se odbrani. Da je recimo bio Dragon Tank, ovo bi možda bio i game over, zato što bi mu zaplenio te Dragon Tank i spalio bukvalno sve ovo. Da vidimo šta radi Rage, niko se ne odlučuje da ide da zauzme fabrike za sada. Evo ga, ipak. Rage kreće tu. Size već polako gumila vojsku, zna da vreme kuca protiv njega, da mora što pre da napadne. Vrlo raznovrsne jedinice za detekciju nevidljivih, to su ovi. O neki Gatling tank, Dragon tank da čisti, da očisti, dakle, Rage-a sa sredine. Ovdje imamo dosta para sa desne strane i sa leve, ko kontroliše sredinu, imaće naravno više novca. Evo ga, biker, da vidim šta radi ovaj biker samo. Aha, Rage je pokušao neki counter push, ali Size ga i tu čeka, tako da mora totalno povlačenje. Mislim da je sada ovdje Rage već u problemu. Nije napravio neki veći damage Size-u, Size ima dosta sada para, dosta jedinica. Biće ovo dobar push sa njegove strane, već vidim u najavi. I veliki problem za Rage-a koji već sada pravi Palace.
jako interesantan i prilično riskantan potez. Zbog ovog poteza sada neće imati dovoljno jedinica da se odbrani. Da li će se isplatiti, vidjet ćemo. Za sada je uzeo ovaj factory. Vrlo, vrlo rizična igra strane Rage-a. On je specifičan po svojim kreativnim buildovima i netipičnim razvijanjem i razvojem samim tokom igre. Jako veliki problem za Rage-a sada. Da vidim samo kakve situacije s Pelesom, 83%. Mislim da će izgubiti ovde War Factory. Rage pokušava. 6 squad cannon, nemaju apsolutno nikakve šanse protiv ove vojske. Ali on dađe ove stealth jedinice. Mislim da znao šta mu je plan. Da, uništava ove stealth. I sad će pokušati hakerom da mu zapleni ovaj Battlemaster. To će, ovaj Battlemaster može da reši sve ovo. Mislim da je to plan njegov. Da. Saiz novu turu šalje. Evo. Zauzeo je, očekujem da pregazi. Međutim, Saiz reaguje i postavlja bombu. Kakva igra s jedne i s druge strane. Sve u pitanju su, dakle, milisekunde. Svaka čast reakcija jednom i drugom. Dobro. Koliko toliko. Rage i dalje drži. Saiz, još jedan supply, još jedan, 4 supply-a, dupla War Factory, ovo će biti sada veliki problem. Ne znam reći kako može da se iskupe iz ove situacije. LS, da li ima neko iznenađenje? Jer ja stvarno ne vidim šta može od... Evo, prode War Factory, shvata da ne može da odbrani ovo. Saiz, gomila li gomila? Očistio ga i s ovog supply-a. Rage je sada bukvalno na jednom, na supply-u i jednoj factory. Kakvo iznenađenje, evo kakvo iznenađenje. Battle Bus. Battle Bus sa ovim bazookašima je brutalna jedinica po tank generala, jer on ne može njega da zaustavi. Evo, sada ćemo da ispratimo. Očistit će ovo lagano. Mislim da je najbolje Saizu da napravi aerodrom i migove. Jedino tako može lako da sredi ovog Battle Busa. Vrlo, vrlo pametno razmišljenje od strane Rage-a. Evo ga još jedan Battle Bus. Da. On će sada ovo da počisti bez problema. I, koliko vidim, uspešna odbrana. Rage se polako primiče sa ove leve strane. Mislim da bi bilo pametno da nekako zaustavi razvoj ovde Saiza, koji odmah reaguje, lupa kontru ovim Battle Busovima, tako što pravi pomenute migove, to jest napraviće. S desne strane, brutalno, teško se sada probija Rage, teško se probija Stealth. Naime, ovo su nevidljivi tuneli. Čekaj da vidim samo kakav je pogled. Ovo je dakle view Saiza. Da vidimo kako vidi Rage. A fino, nema kontrolu samo nad ovom sredinom, ali lepo je on čaškove pokrio. Ovaj Battle Bus nije baš potpuno pun. Mogu bi da ga dopuni. Saiz pravi baraks ovde. Ima Peles. Mislim da mu je pametno da napravi Black Lotusa i da capture ovaj oil. Sada malo statični deo. Vidim da on uništio jednog Battle Busa, dakle ovim migom. Migovi sada imaju ovu batru, fire. I mogu da unište ove Battle Buseve instant. Samo da ispratimo. Da, on sad kontroliš ovu sredinu. Dakle, Saiz se konsolidovao. Evo, da. Sada migovima kontroliš u potpunost igru. Izgubio je još jedan Battle Bus je izgubio Rage. Ovaj Splash Fire je napravio čudo. On pokušava ovim supply-evima da napravi neku kakvu takvu balans što tiče para. Veliko je razliku u novcu u strani Saiza. Ali ima jedan Black Market. To može dosta da znači kasnije, samo treba da preživi ovaj fake. Ovaj nije pravi.
Evo, pokušava i ovdje supply da... Ovim supply malo... Dodatno uzme cash. Sniper... Dobro, Size nije video. Evo Size-a, evo Black Lotus-a. Zauzima i on svoj loyal, nešto kasnije nego Rage. Rage sa ovim supply-em. Pokušavam malo da... A, sad i stealth, sada je i stealth, sad ga Size ne vidi. Ali bacio i pre toga artiljeriju, sad zna da je tu. Verujem da će poslati ovog Battlemastera da dokreći to. Jedan, drugi Black Market za Rage-a. Evo i treći. Mislim da Size previše čeka. Size previše čeka. Uskoro će nestati ovdje Kinte, onda je tank jako ranjiv. Prestani toga i on. Dobro, ovdje je... Ovdje ga je zaustavio, tu je i snajper. Velika prednost GLA-a je, dakle su ti Black Marketi i... Upgrade. Da li će... Da, sredio ga je. Bravo za Size. Velika prednost, dakle GLA-a, te Black Market i Bounty Cash koji ima. Samo da vidim da li ima komandni centar. Evo ga, pravi komandni centar sa Bounty Cashom. On će imati... Svaki kill donosit će mu novac. Ma Rage ide s ovim Black Marketima, 1, 2, 3, dakle četvrti, ovo je sada već po meni blagi advantage za, blaga prednost za Rage-a. Size, jako inteligentno, preko brega, mic po mic, da li će samo da dovrši. Bilo bi jako nezgodno, mislim velika šteta za Rage-a da izgubi ovaj oil. Jako velika šteta, zato što donosi dosta para i nepresušna je, ne može nikada presuši naspram ovih, recimo ovih supply-eva koji vidimo koliko ima ovdje 3150 svega, znači Size pravi hakere u internet centru, pa to je jako skupa investicija, možda bi pametnije bilo da investira u vojsku i proba fatal push, ali eto. Outpost. ECM tank. On dakle skreće rakete. Jako korisna jedinica. Bravo za Rage-a. Dakle, brani ovaj oil. Vredno radi, popravlja ga sve vreme. Ništa se ne dešava posebno ovdje. Aha. Dobro. Rage iskoristio, to je Side iskoristio migove i nadam u štetu od cijelih 2500 košta taj Black Market. Mislim da će upgrade-ovima pokušati da gađa ove markete, da mu potpunosti to uništi. Mada je Rage se nešto pita, jako dobar game za sada, jako dobar sa minimalnim greškama, prosto teško je naći neku grešku. Okej, Size se povlači ovdje opet nazad. Opet se povlači nazad. Jako koristim migove, ovaj već je veteran. I pravi još jedan. Pa! Dva! Naravno mu treba dva ova aerodroma. Ali meni možda Size malo defanzivniji nego što bi trebalo. Samim tim što pravi hakere. To je evidentno. Battle Buzz, da li će migovi reagovati? Da vidim, ko su? Očekuju plat cannoni koji... Samo da vidim... Samo da pogledam nešto, da vidimo... Da. Rage ima upgrade ovih građevina da budu jače, to je pametno što je...
I urađeno. Ovo je bilo blizu. Šta radi bunker? Šta radi size of bunker desno? Ovo je mnogo nekako... A tu je oil, tu je internet center. Ako probije tu, ako mu uništi ovo, mislim da je to game over. Definitivno. Aha, bacio je. Samo da vidim gde. Ambush je bacio negde, samo da provjerim gde. Ovde. Ja mislim da ovde. Mislim da bi Sajs trebao da napravi ovde nešto. Stavi neku jedinicu defensivnu da malo ima odbranu bilo kakvu. I ovo je jako, jako otvoreno. Bolje da je negde pozadi stojalo. Bar je to moje mišljenje. Evo artiljerija. Ide na, na, na. Pa, jedan od ovo dva marketa. Ovo je ovde. Ovo je ovde. Uništen. Koliko ih ima sada? Uništen i taj, da. 1, 2, 3, 4, 5. Idi šesti. I ovaj oil nisam ispratio. Dakle, i to je saj sredio. Ali nestaje mu para. Nestaje mu para. Fantastičan pogodak sada. Fantastičan pogodak. Dva battle busa uništena. Prilično sada veliki, veliki pogodak za Sajza. Rage odgovara. Za sada stvarno prilično izjednačeno. Više vojske ima Sajz, ali Rage ima više para. Imaće više para. Investira u budućnost. Ovo su jako rangive jedinice, samo jedan SME. Recimo ovaj tank. Ako Battle Boss ako prođe, očistit će ovo kao ništa. Tu je i stari dobri snajper. Ovo je puno hakera. To je u suštini najbitnija stvar Sajza ovde. Koji kreće sada, kreće sa Battle Masterima. Njega, znao sam da će njega, sad će Battle Bossi da završi ovo. Evo, kreće, loš, loš micro. Da, vidio sam ovdje loš mikro. Evo je malo da se povuče sa strane. Mikro, to jest, sve jedno. Evo je da se povuče sa strane. I sada će, sada možda ima i, sada je u problemu. Sada je u problemu Rage. Mnogo preokreta, znači. Mnogo preokreta. I ne čudo što je ovo gold replay. Sada prilično ujednačena igra. Ovo ne vidi. Možda će pucati na pamet, pa proba da pronađe, sad ćemo da vidimo. Da, ne vidi ni jedan ni drugi. Ne vidi ni jedan ni drugi. Evo kako to, on sa njegove perspektive kako to izgleda. Nema detekciju za ovo otkrivanje nevidljivog, to je velik minus. Ne uništi ova dva, mislim da bi to bio nevjerovatan dobitak za njega. Ovako, nije mu nadao nekog damage tuče građevina. Rage polako, ali sigurno to čisti, pesna rulja, razvaljuje tanku. Pogledajte šta radi ovdje, ova pesna rulja. Migovi kasno stižu. Odlična odbrana, odlična odbrana Rage-a. Međutim, saj stiže, hupu, kombo akcije. Kombo akcije. Evo kako to izgleda još jedan. Vidimo kako vidi to Rage. Da vidimo. Okej, ovde. Ovo je Battle Boss je prazan, jel? Da. Pesna rulja za sada drži Rage u igri, rekao bih, i nevidljivost. Nevidljivost ovih Black Marketa, pun pogodak. A ima ih podosta. Evo još jedan Battle Boss vidim je ovdje. Sajz radi solidan push, ali ne nanosi damage ovim zgradama. To je problem najveći. Evo ga još jedan boss. Koji je gotovo. E, ovo je sada problem za Sajza. Dva getona da reši. Wow, kakva kontrola.
fantastična igra Size s tankom, jako je teško igrati sa tankom protiv Celta. Međutim, tu Size radi brutalno, ovo je to. Anthrax, Anthrax u pravo vreme, u pravi čas. To će naterati... dakle, Rage, ovaj Mantra su mi naterao Size u povlačenje. To ćemo kupiti malo vremena da, da se odbrani. Tada je u prednosti Size. U prednosti je Size. Rage mora nekako da uništi ovo Interent Center. Suprotno, naravno mu se piše. Iako ima ove Black Markete, ih je doduše sve manje. Jedan. Dva, tri je Sneak Attack, Sneak Attack. Gde je Sneak Attack, samo da vidimo. Evo ga Sneak Attack, Sneak Attack. Ambush. Wow, odoše migovi, odoše migovi. Uuu, kakav potez Rage-a. Kakav potez i timing Rage-a. Size je upravo izgubio sve migove. Kasno reaguje artiljerija. Sada pokušali da mu zapali na aerodrom. Jedan drugi u fabriku. Da li je moguće? Da, gubi aerodrom, izgubit će fabriku. Izgubit će fabriku, čekaj da vidimo. Hoće. Ja mislim da hoće. Uuu, velika šteta i kakav potez Rage-a. Možda potez koji mu je dobio game. Možda je potez koji mu je dobio game. Sada će ovaj da izreše to četiri hakera. I dobit će, dobit će veteran. Da, dobio je on. Evo i drugog, ozbiljni gubici. Ozbiljni gubici, ova tri komada. Ajde. Dobro, dobro, spasio ih i Gatling. Size pokušava push sa desne strane, ali nema pratnju migova. Tako da mislim da će ovo bez problema zaustaviti Rage. Otkrio mu je Peles. Samo štanca ove Battle Buseve, wow. Fantastičan game, stvarno. Ovo je vrhunac igre. Možda deluje lako kada se gleda. Inače, odluke su instant, svake sekunde, jedan pogrešan klik, jedan pogrešna odluka i ode sve u nepovrat. Radi Size. Size mu uporno gađa ove markete. Dobro, jeste to dobra meta. Ali možda bi trebao fokus na ovaj Palace, jer kad nema Palace-a, ne može da gradi te market. 1, 2, 3, 3, 5, evo ga 6. Evo ga 6. Ovde više nema para, mogu bi da proda to. Ovde malo nešto je ostalo, ne previše. Pa sada mogu bih, prilično sam siguran da Rage dobija. Prilično sam siguran da Rage dobija ovo. Nema migova, nema migova. Ne može da zaustaje. Ja mislim da ovaj Battle Bus sad ide da se proslavi. Ubijam u hakere. A nema ovo za popravljanje, to je malo. Ok. Samo da vidim da li će uništiti. Ako uništi ovaj airfield, mnogo ima da napravi ozbiljnih problema i hoće. Uništen jednom, skinut ćemo i ove jedinice, mislim da je polako ovog kraj Size-a. Pogledajte šta radi Bagulas, pogledajte šta radi Bagulas. To je da spasi, da izvuči ova tri, Mazukaša. Previše hakera je tank, hakeri su jako skupi, ovi su na primjer sada i ne rade, možda mala greška Size-a. Tek sada, ne znam sada Size kako ima da se izvuči iz ove pozicije. Koliko preokreta, koliko preokreta, evo kako to izgleda kod Rage-a, već je sada pod full kontrolom po meni. Samo odkada kažem, jedan kreće da dobije, drugi se vrati iz mrtvih i obrnuto. Okej, ovde... Size ima dosta vojske, ali ima dosta vojske, samo treba lepo da, lepo da ravnomerno udari, da napadne, ali on čeka airfield, jer bez migova ne može da zaustavi ove battle busove koji su totalno promenili tok igre.
od onog trenutka kada je prvi izašao, Rage je uspevao da održi kontrolu i da preuzme čak inicijativu. Da vidimo koliko ima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 marketa. Stvarno ne znam, po meni bezizlazna situacija za Saiza. Ima on ovdje malo sitne neke pobjede, sitne uništavanje, ali 7 black market u ovom stadionu igre naspram ovog jednog internet centra, par hakera, pa ogromna prednost za Stealth, koji u suštini treba samo da čeka i da čeka. Svaka uništena jedinica, Rage donosi novac, Saizu ne, to je prednost dakle GLA-a. Ovo je sada malo veći push, da vidim šta će da odredi. On će uspje da probije to Saiz, ide Toxic Bomb. Saiz se povlači. Dobro, spasio jedinice. Pravo vremena reakcija. Pravo vremena reakcija Saiza. Leva strana totalno nebitna. 1, 2, 7, 9, 11 hakera i pun internet center. S migovima, čekamo migove. Saiz je naučio lekciju, sada stavlja dva Gatlina da kontroliš to i da brane ove migove, to mu je jako bitno. Besna rulja, kakva je to odbrana jedinica. Fantastična. Lep hitac Saiza. Dva manje. Ovo sad malo opet menja tok. Ne znam kako Saiz radi ovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, opet 7 black marketa. Kad bi spustio ispod 5, recimo 4, evo da bi mogli da pričamo nečemu. Ovako i dalje mislim, kakav ambush. Evo je Gatlin tu da patrolira sve vrijeme. Saiz je izgubio ovdje skoro 10 hakera. Veliki problem. Ostao me sam ovaj internet center sada. Nevidljivi radnik koji evo Sneaky Worker pokušat će tu da napravi neki tunel. Da li će uspjeti samo da vidimo, Saiz ga ne vidi ovdje, čekaj vidimo kako to izgleda. Da? Sada bi trebalo da ga vidi, samo da mu je pažnja, fokus tu. Okej, da ne vidi se on, on se ne vidi. Evo, nema predstavu, da ipak ima. Samo da šalje ovo za otkrivanje. Za otkrivanje dakle nevidljivih jedinica. Uspio je. Međutim sneak attack, kakva diverzija sa ovim. Da li će uspjeti na vreme, neće. Ne sme to da izgubi Saiz, ne sme to da izgubi. A na pragu je, mislim da je ovo početak kraja. Početak kraja Saiza, da, nakon ovoga nema oporavka. Ovoga nema oporavka, nekako izgubio sav novac. Ima ovdje 3-4 hakera. Ima ih ovdje, 4-5-6. Ali veliki gubitak, još i oil. Idemo migovi šta će da odrade. Idemo Patjanona. Tu je Jarman Kael, sve ide sad u korist Rage-a. Strpljivo je igrao, pametno je igrao. I sada kontroliš u potpunosti tok igre. Ne znam šta će Saiz sada raditi, ali mislim da ova igra neće potrijeti još dugo. On pokušava sada nekim pushem ovdje. Vidimo samo reći temu od jedinica. Ima ove odramene tunele. To je ono... ovdje sad ima solidan uspjeh Saiz. Ne znam gdje je reći, šta pokušava reći. Reći samo dva plotnjena na koji će... poginuti novim minama. Evo izgubio command center. Rekao bi početnički posljednji push Saiza. I dono mu je rezultat. Samo da vidim.
Okej. Da se dešava s Rage'om. Ima para, 4763. Size, gotovo bez para. Nije imao ni barac. Evo ga je Dragon Tank, tu su i migovi. Vojska se smanjuje polako. Size je napravio pin push ovdje. Odličan push, rekao bih. Samo da nije izgubio taj internet center, mislim da bi dobio game. Ovako i dalje advantage za Rage'a. Ali Size prilično, prilično silovito je krenuo. Jedan. 5 marketa svega za Rage'a. Ovo je nevjerovatno. Nevjerovatno. Ne smijem ništa da prognoziram. Tamo nekad predvidim kraj, drugi uzvrati. Evo ga Dragon Tank još jedan, dobro neće moći to neki veći rezultat da napravi. Rage ne može da koristi Toxic Bomb, ne može da koristi Sneak Attack zato što mu je Size uništio komandni centar. Još jedan izgubljen ovde! Šta radi Size? Šta radi Size? Mental Spooner je Size, dakle ponavljam. Gatling treba da brani, Gatling treba da brani propust Size-a. Ima još jedan, mora da ga sačuva. Ako uništi njega, moći će da mu hakuje vozila. A hoće. Mislim da je sada malo napravio malu greškicu što je i neminovno u nekom trenutku. Ali opet, počistio je ceo ovaj središnji deo, veliki posao odradio Size. Imao on još hakera, 5, 8, 9, 11, 12, 13 hakera. Ali Tank se bori, drži se! Pade Big, pade Big! Opet sada Rage se stabilizovao. Stiže artiljerija na production, nije uspio da uništi do samog kraja, ovo će se izgraditi iz temelja. Dobro, neće moći da kupuje vojsku neko vreme. Rage. Ova strana je jako bitna, ako Size probio ovdje 1, 2, 3, 5 marketa, imao bi ogromnu šansu, naravno lako je reći, malo teže to raditi. Samo sekund. Rage pametno čeka. Size očajnički pokušava da iskoristi ovaj momentum. Jako, jako teško biće probiti ovo. Opet on uvek iznad 5 marketa plus. E, sada veliki trenutak. Da li će... Ne, pokušao je da uništi, da završi... Da završi ovu fabriku, nije uspeo. Tj. Da je uništi ponovo. Kakva je situacija pozadi? Pa... Ako Rage napravi... A napravit će, ja mislim, komandni centar. Onda definitivno ne dam šansu nikakvu Size-u. Evo, on je već i probio. Probio je s ove leve strane. Tri quad cannona. Uništujemo par hakera. Uništit će još sigurno ovu dvojicu. On sada rizikuje, uništio jedno, nije uspod drugog. Dobro, moram biti sada iskren, ovo je definitivno... Ovo je definitivno pobjeda za Rage. Ne znam, jednostavno ne vidim način na koji može da probije stealtha. Wow. Brutalna igra jednog i drugog igrača. To je toliki high level igre da... Ako igrate, znate o čemu pričam. Toxic Bomb je pao negde, čekaj da vidimo gde je. Aha, ovaj deo tu. Štete što nije tu bačeno. Doduše Rage to i ne vidi. Ponovo kreće Size, tu imamo... Battle Mastera, dva Gatlina, dva Dragon Tanka. I sa leve strane. Flip push. Podeljeni push. Ide na ovaj gornji deo. Samo da vidimo.
Pa Ranger nema neku vojsku, ovaj Battle Bus je empty, ali ova rulja, veteran, tu treba migovi, migovi mora da rade, ih ima uopšte. Vidimo, ma da, ova rulja će, i ipak neće, Dragon Tank sprečava, sprečava im da priđu. Sad i sada kontrolišem ovo u desnu stranu. Kontroliš ovo u desnu stranu, morat će da proda. A, morat će da proda. Šta se levo dešava, je levo napada Sajs. Ja ne znam, ovaj čovjek je stvarno nevjerovatan. Mnogi mi se predali nakon uništenog onog internet centra, ali oni dalje nekako pobelja ovu vojsku. Mnogo manje para od Rage-a i drži balans pa i inicijativu. Uništi ovaj Peles pa to će biti masivno za njega. Odakle njemu para uopšte, 400, vidite koliko malo para ima, Rage mnogo više. Da radi taj polat, mogo bi malo više da koristi. Desno. Desno. A mislim da radi damage, da, radi damage pomalo ovom Pelesu. I dalje ima tih uvek 5 plus marketa. Sneaky Dragon. Kakav potez Sajza. Kakav potez Sajza, čekaj da vidim. Da, uništit će mu. Uništit će mu koliko. Samo da reaguje. Ajmo Sajz, budi se, wake up. Budi se čoveče. Zaboravio je skroz za njega, čekaj da vidim Rage. Evo sad je krenuo, sad je krenuo. Biće masivno ovo za Sajza, ako mu uništi, sprečit će upgrade-ove. Evo ide artiljerija, da vidimo samo gde uništio je. Uništio je, nevjerovatno, kakav Sneaky Dragon. Čekaj da vidim da ide artiljerija na ovoj market. Na ovoj market. Da, ide tu, Peles mic po mic, malo po malo, nema ga. Ljudi, pa... Ja sam sad iskreno u šoku, znači mislio sam da je stvarno gotovo i onda Sajz nekim čudom, ne znam šta da kažem. I opet ima vojsku i tu, ovo je malo nebranjeno, ovdje ima par hakera, uštini to su mu svi hakeri, samo mora da sačuva ovo Sajz, ako mu uništi Rage to će biti game over, ali više ne pričam game over svaki put, demantujem jedan odnosno drugi. Dobro je Palace se popravi, možda je trebao Sajz da krene agresivnije. Mislim da je trebao da je to uništio. Bilo bi veliki plus. Dobro, evo mig. Samo malo da se približi još. Evo sada... Ništa se drugde ne dešava. Sajz opet pokušao, čekaj šta pravi to. Internet center opet, da. Internet center da sakrije preostale hakere. On je jako skup 2500, ali dobro. Veliki problem, ova besna rulja i Battle Bus i dvoje jedinice koje su noćna mora za Sajza. Mora da sruši to, moraš to da srušiš. Stiže da popre, evo ga, rescue man. Ja, komandi centar ako napravi, a napravit će. Stiže mig. Stiže mig, da. Dobro, komandni centar spreman. Da vidimo sada šta Sajz, tj. Šta Rage planira da uradi. Ima upgrade-ove. Pametno je sklonio ove hakere tu, da Anthrax bomb ne može da ih uništi. Ima svega jednog miga. Opet popravlja. I ovdje je napravio pinu. Pin problem Sajzu je napravio Rage. Svojim hakerom. E, konačno je prišao. Konačno je prišao, da vidim da li može. Ne može. Na kraju, Peles je uspeo da sačuva. Rekao bih da da. Rekao bih da da, osim ako ne dođe neka artiljerija. A ide, evo je. Evo ga. Avion koji će...
Ja mislim da završi. Definitivno hoće. Kakva navlata, kakva navlata Saiza. Ovaj mig je poslužio kao mamac. On je pop-up ovu vojsku i uspio je da sredi ovog Battlemastera. Ovo je desno beskorisno sada, znači Saiz je uspio da očisti desnu stranu. Ček, ček, ambuš, čujem negde ambuš. Samo da vidimo gde. Ne mogu da vidim gde. Dakle, Saiz je očistio tu desnu stranu i sada je sve na ovoj levoj. 1, 2, 3, 4, 4 i 5 Black Market za Rage-a. Evo ga ambuš, evo ga ambuš. Pa dobro, ne može neku bog zna kakvu štetu da nanese. Saiz reaguje. Saiz reaguje, možda neki sneak attack ovde on sad. Evo mislim da će sneak attack sada da radi. Nepreterano dešavanje, jedan i drugi su ostali malo bez para. To će da odbrani. Evo Antrax bomb. Sredina sigurno. Ne, na vojsku. Da, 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 ovde. Tu će, tu će. Sneak attack, da vidimo gde sneak attack. Evo ga, da, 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 ali Saiz, pametno. Pametno Saiz što je napunio ovaj bunker. Odmah reakcija, zna da ako ovo izgubi, da neće biti dobro. Da li može da odbrani Saiz? Sad je pitanje. Nećeš mi reći valjda, aaaa, ne. Ne, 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 ne. Da, održe sve pare koje imao Saiz. Mental spooner, Dejdova Arterija na market. Šteta, šteta. Da, nema više sada para, 689. To je sve što je preostalo Saizu. Mental spooner, kako god hoćete da ga zovete. Da vidimo gde ide ovaj. Aha, ovde. Ostaje temelj, ovo će da se obnovi. Ovo će da se obnovi. Veliki, veliki potez je Rage. Uništavanjem ovog internet centra odradio. I prošli put tu i ovde. Samo da je to malo više branio Saiz, bila bi druga priča. Inače ne navijam ni za koga. A ne mogu da prognoziram ko će da pobedi. Sada opet dajem šansu Rage-u. Ali svaki put kad to kažem, Saiz me demantuje. Sada stvarno ne znam čime da se odbrani. Čime može on da se odbrani. Ovo mora da je kraj sada. ...854, čekaj, ali ima neko hakera onda? Aha, ima dva hakera. Ima dva hakera, možda kupi trećeg sada. Da, kraj, kraj, kraj. To je bio... Wow, kakav game. Zaista, fantastičan game. Rage je dobio. Rage je dobio. Imao je 20.000, 18.000 više para. 248 jedinica je izgubio Rage, 189 dobio Mental Spooner, ili ti Big Saiz, uništio je 216. Tu je bilo i dva Observera, izvesni Slim Leo Tao i Mad Bomb. Mad je dakle Rage'ov klan koji više nije aktivan. Nadam se da ste zaista uživali u ovom replayu koji ima status Gold replaya. Ukoliko želite još ovakvih legendarnih mečeva da vidite, mislim da ima desetak Gold replaya, možemo da odgledamo sve. Sa nekim neverovatnim comebackovima. Vremena na vreme, moći ćete. Ponovit ću još jednom, Zero Hour je i dalje aktivna igra. Svetsko prvenstvo je nešto kasnije, septembar mislim ove godine. Tako da ja ću da prenosim kao da se radi u futbolu svetsko prvenstvo, ali da, pokriću neke mečeve, najbitnije. Da vidimo ko će da osvoji krunu, trenutni šampion je Xcal, dvostruki, mislim dvostruki postoji 4-5 puta,
ali posljednjih godina je najdominantniji igrač današnjice. Protiv njega je nemoguće igrati, čovjek je mašina. Hvala vam što ste bili na kanalu. Subscribe ko nije. Stižu brojni videi kako drugih igara, kako Zero Aura. Budite u pripravnosti. Veliki pozdrav od Edgea.